Poštovani prisutni, assalamu alaikum i dobar dan. Srdečne pozdrave, dobrodošlice upućujemo rektoru Univerziteta u Novom Pazaru, profesor dr. Suadu Bećiroviću, prorektoru za nauku, profesor dr. Muzaferu Saračeviću, gospodinu Vladimiru Đukanoviću, nekadašnjem trgovcu sa Wall Streeta, financijskom analitičaru, konsultantu i piscu, rukovodiocima departmana, koordinatorima, profesorima, kao i svim prisutnjima. Sada ćemo zamoliti rukovodioca Centra za preduzetništvo i inovacije, docent dr. Dženisa Bajramovića, da nam se obrati. Izvolite. Hvala puno. Uvaženi skupe, mi smo na Univerzitetu napravili, odnosno kreirali organizaciju koja se zove Centar za preduzetništvo i inovacije, koji ima za cilj da promoviše preduzetništvo, promoviše tehnologije, nove inovacije, sve ono u čemu ide ovaj svijet. Veštačka inteligencija je svakako jedno novo poglavlje koje će biti veoma i tržišno zanimljivo, zanimljivo oko samog razvoja i trgovine i oko hartija vrednosti i Wall Streeta i svega toga i koga pa bolje da budem na primjer nego neko koji ima iskustvo u radu na Wall Streetu, tako da smo mi kontaktirali gospodina Đukanovića, on se odmah odazvao, tako da nam je velika čast i zadovoljstvo što je danas ovdje sa nama i ja bih sad prepustio reč, znači Vladimiru Đukanoviću. Hvala. Dobar dan i dobrodošli. Kada si mi predložio temu, da uključimo i celu ideju o berzi i o IPO-u. Inače, čisto oko formata, mislim da ne držimo ovo nikako formalno, kod mene je toliko godina pitanja, kad god imate pitanje, vi prekinite, ne morate pamtite, reče vam to bolje je diskusija od, što kažu, nekih monologa. Isto tako kada krene da davim, vi krenete gledati na sad, slobodno, znam, nekad bude zanimljivo, ali nekada se, što kaže ovaj moj majke, on je opširan i nedorečen. Tako da generalno krenut ćemo od te neke ekonomije veštačke inteligencije, zato što je to ono nešto što je najaktuelnije, naročito ovdje je dosta mladih ljudi, to je nekako vi živite taj život već neko vreme. A malo ćemo da probamo, pošto sam ja po vokaciji filozof, a po muci ekonomista i neki trader s Wall Streeta, nije mi to bila namera, se time bavim u životu, ali eto tako život se okrene na razne načine, pa se meni okrenuo na taj Wall Street. Inače, bio sam u toj nekoj pionirskoj grupi filozofa koja se bavila filozofijom veštačke inteligencije. To je bila jedna obskurna grana koja i nije bila deo akademskih krugova do pre nekih deseta godina kada se par, da kažem, tih filozofa kao što su David Chalmers i Nick Bostrom probili u određene institucije i nametnuli tu temu kao jednu od bitnijih. A znaš kako, kada si nekako sa te neke akademske strane, vi ste ovdje na fakultetu zakucan za neku temu, ti uvijek misliš da je tvoja tema najbitnija, tako hemičar misli da je hemija najbitnija, matematičar da je matematika, ko predaje engleski, njemu je engleski svetinja i tako dalje, tako i ja. Ko čemu baba u štipcima, tako i ja o filozofiji veštačke inteligencije. Pa tako proćemo malo i te aspekte, to je po meni jako interesantno. Jeste probali ChatGPT? Jesam. Jer ga koristite na fakultetu? Treba da ga koristite. Da izminiramo malo profesore sad. I šta mislite? Jer idemo u tom pravcu? Jer idemo u pakao ili idemo u raj? Pakao, da. Mnogi će reći u pakao, da. Ono što je interesantno oko veštačke inteligencije, mene ljudi sada pitaju, znači oko investicija, vidjet ćemo ko ćemo i kako investirati u veštačku inteligenciju i koji su načini da budete deo tog trenda, čak i kad ste mladi. Inače, veštačka inteligencija je tu od nekih 1956. kad je taj profesor John McCarthy na Dartmouthu pravio tu konferenciju i nije znao kako da nazove taj novi sistem programiranja, taj
programski jezik se zvao LISP. I onda je aha, rekao, aha, veštačka inteligencija, to je to. Inače, cela ideja o nekoj veštačkoj inteligenciji je s nama inače jako dugo. Ona je tu s nama milenijumima, znači od kada postoji ta religiozna klica u nama, od tada postoji ideja o veštačkoj inteligenciji. Pa ako razmišljaš o religiji, ako razmišljaš o samom Bogu, ti razmišljaš o nekoj inteligenciji koju su ljudi reflektovali kroz neko svoje postojanje. Znači, još u, kod Thomasa Hobbesa u Levijetanu postoji taj automaton, neka ideja da će jednog dana svetom hodati ti neki mini bogovi koji će biti super inteligentni i super sposobni. Inače, kod našeg Nikole Tesla je napisao 1900. godine jedan interesantan članak koji izašao u New York Timesu, koji baš priča opet o tim nekim stalno i često i kroz, bar kroz filozofiju zovu automatoni. Isto je priča o automatonu, da će to biti biće koje ćemo mi razviti kao neku oskočnu dasku prema Bogu. I onda je u stvari moja knjiga Blistanje, koja je nastala na insistiranje mojih kolega filozofa, ne bi li se dramatizovala ova situacija u suštinski razvoja veštačke inteligencije. I ja sam na tizi radio neki 5-6 godina, sumirajući sve te radove na kojima sam radio i na kojima su moje kolege radili, onda je bila ideja, aha, da se napiše roman, ljudima je lakše čitati romane nego neke obskurne, ne znam, radove, kao što je knjiga Philosophy of Mind profesora Chalmersa, kojim sam ja dao gomili ljudi, ali vidim, ne mogu da se zakače, jednostavno, mi filozofi drugačije razmišljamo o načinu pisanja i izbacivanju tih ideja, tako da je čitava ideja ove moje knjige bila popularizacija tih nekih ideja. Opet nekako, kada radiš u životu, čak i kad ne razmišljaš o profitu, desilo se da je moja knjiga otprilike izašla u isto vreme kad je izašao ChatGPT. Nisam imao nikakve namere, čak sam malo bio ljut što to nisam uradio pre nekoliko godina i napravio bih grešku, jer nekako sada kada je knjiga izašla za vreme ChatGPT-a, u mojoj knjizi praktično jedna takva mreža postaje svesna i onda nastaje taj haos, to je taj pakao. E sada, što se tiče da li ćemo otići u pakao, to je pitanje koje traje već nekih 200 godina. Znači, od kada smo imali prvu tehnološku revoluciju, uvek smo imali ljude koji su bili fobični prema svakoj novoj tehnologiji. To je jako interesantna priča. Naprimer, kad su se pojavila prva železnica 1825. ljudi su bili ubeđeni, mislim ljudi, ne svi, ali ovi koji su se plašili te tehnologije, bili su ubeđeni da ćeš ti kad uđeš u voz da umreš. Jednostavno, to je bila tolika brzina da jednostavno ljudsko telo nije moglo da izdrži tako nešto. Pa kad su videli da može da se izdrži ova takva brzina, koja je čak često bila sporija od jahanja konja, na primjer, ali ljudi nisu povezivali. Pa su onda dugo zabranjivali trudnicama, na primjer, da uđu u voz, zato što su mi kako uđu u voz, gotovo to će ploda se odmah, čuda će se desiti. A kod nas je inače ta fobija bila poznata po šinofobiji, kažu da su naši seljaci pucali na vozove. Pucali su kuburama na vozove zato što su mislili da jednostavno ti vozovi će oduzeti njihova radna mesta. Znači, ako si ti telo neke taljige i prebacivao ljude i robu na taj način, znači ti si video taj voz kao veliku pretnju. I uvek je ta tehnologija bila praćena, uvek su ti strahovi bili dvojaki. Jedan je prvo osnovni strah gubljenja radnog mesta i mislim konkretno nekog životnog standarda, a drugi je bio sam egzistencijalni, kako ćemo, eto, svi ćemo nekako će vozovi svi da nas, sve će nas pobiju. Interesantna je bila priča oko radija. Kad se radio pojavio, početkom veka, sve glavne novine po čitavom svetu to su bile samo kritike, kao danas mobilni telefoni, ne dajte deci radio, će sve da radio će da uništi društveni život, pa će ljudi neće biti u stanju da čitaju, pa će opet da se ono nepismeno vrati na ne znam ni koji nivo. I onda šta se desilo?
pojavio se TV. E onda su ljudi krenuli da napadaju televiziju. Ja sećam moja baba iz te generacije, moja baba je bila, to je sigurno se to slepiš odmah, ti, znači gledaš TV duže od sat vremena, nema, ti si slep. Ona je bila starija i, znači, ne daj Bože da priđeš ono TV-u sad, ne znam, na metar i po to, mrtav gotovo odmah. A šta je, na primjer, interesantno, da ti kritičari koji su kritičari, na primjer, kritikovali TV, su onda hvalili radio. Kao eto, TV će da uništi taj divan romantičan, jer su prema ljudi su, kad se pojavio radio, pa je to trajalo jedno 20-ta godina, imaš određene emisije, pa se svi ono okupe, cela porodica se okupi, pa večera, pa sednete, pa u 9 sati, ne znam, slušate radio. Pa kao, to je sad postalo super, ali sad ovaj TV će da nas uništi, jel tako? Danas, naravno, niko ne priča o TV-u, svi pričamo o mobilnim telefonima i, naravno, veštačkoj inteligenciji. Naravno, ti egzistencijalni strahovi se nikada su obistinili, čak i neke od najgorih tehnologija koje su ljudi stvorili, nuklearna ova energija koja je isto pretopljena nažalost u naoružanje, nije nas uništila i čak možemo reći da od drugog svjetskog rata kao vamo imamo tu doktrinu između Amerikanaca i Rusa koja se zove MAD, Mutually Assured Destruction, gde jednostavno jasno je da ako krene sa nuklearnim bombama, da niko neće preživjeti. Tako da, taj egzistencijalni moment, što se tiče tehnologije, se nije realizovao. Šta se dešavalo sa ekonomskim momentom? Sa tim strahovima da će, tu sam isto naveo te ludite, oni su bili, znači u Engleskoj, oni su razbijali razboje, znači oni su mislili da će razboji da unište njihova radna mesta, tako da ste uvek imali ljude koji su se plašili nove tehnologije. Tehnologija se uvek razvijala dovoljno sporo da su ljudi imali vremena da se prekvalifikuju. Znači, ako si ti terao neke taljige, ili ti pravi da terao taljige, on je imao dovoljno vremena, železnica se nije pojavila u svakom delu sveta preko noći, kao sada, na primjer, često mobilni telefoni i neke druge tehnologije, nego su decenije prošle dok se ta tehnologija nije raširila po čitavoj planeti, onda su svi ljudi imali nekoliko 30, 40, 50, 60 godina da se prekvalifikuju i da pređu na ta nova radna mesta. Ako uzmete te nekoga koje tera neku zapregu i mašinovođu, jasno je da koliko tu, vi verovatno ovde na nekom ekonomskom delu vašeg fakulteta stalno pričate o toj slavnoj dodatoj vrednosti, a tako imamo i čak porez, nažalost, na tu dodatu vrednost. Znači, ideja dodatne vrednosti je da ti jednostavno svojim novim znanjem i produktivnošću praviš veću vrednost u ekonomiji. Znači, ono što može da uradi jedan mašinovođa je, ne znam, 10, 20, 100 ili 1000 puta više nego što neko može, neko ko tera neku zapreku i može da prebaci ne znam koliko robe i koliko ljudi. Tako da to, ništa se od toga nije desilo. Znači, svaka tehnologija koja je uništila neka radna mesta, ta radna mesta nisu bila privlačna i nisu bila produktivna. I generalno su bila, na primjer, ja sam vlasnik par proizvodnji i u proizvodnjama, na primjer, u proizvodnji imate radna mesta koje se dosta ponavljaju, koje su dosadna i dosta zaglupljujuće. Znači, apsolutno, tu čovjek ne može nikako da napreduje. Ali, na primjer, ako si u nekoj proizvodnji, ako si stolar, ti možeš da, jednostavno možeš mnogo da naučiš, a danas, Boga mi, možeš i mnogo, mnogo para da zaradiš ako si pravi majstor i pravi stolar. Tako da, zamena automatizacija tih, da kažem, da ih nazovemo slobodno, glupih radnih mesta je jako pozitivna stvar u društvu, iz nekoliko razloga, zato što ta glupa radna mesta donose jako malo dodatne vrednosti. Kogod radi i stvara malu dodatnu vrednost, ima malu platu, tačka. Znam da gde živimo i kako živimo i znam da se ljudi često žale oko primanja, ali to je surova realnost. Koliko god dodeš dodatne vrednosti u taj ekonomski sistem, toliko ćeš biti plaćen. Priča da dodeš, ne znam, 20.000 eura dodatne vrednosti mesečno, si plaćen 300 eura, je prazna priča. Znači, to možda bude razlika da dodeš 600 eura, si plaćen 500, ali jednostavno, tržište, neko ko firmi zaradi 20.000 eura samostalno, znači oko takvog kadra se svi otimaju. Tako da kada razmišljate o radnim mestima, uvek razmišljate, ako ste mladi,
uvek svako jutro se pita koliko ja stvaram u ovoj firmi, jer ako se ne pitaš, ne možeš ni da napreduješ, ne možeš ni imaš veću platu, a jako ćeš teško napraviti sam ili sama svoju, svoju firmu. Sad, pričali smo sada ovaj deo otprilike, znači ta automatizacija radnih mesta, do čega ovde hoću da dođem, obrazovanje je uvek bilo ključ. Čak i pre par milenijuma ljudi su se uvek razlikovali od drugih obrazovanja, to je u poslednjih 200 godina postalo ključno. Znači, kako ćete se vi razlikovati kao studenti od svojih sugrađana, pa zato što ste obrazovani. I to vam daje određeni društveni status i određeni ekonomski status. To dolazi po nekom automatizmu. U današnje doba kada se sve obrazovanje je postalo izuzetno bitno zato što se svet brzo menja i onda moraš kontinuirano da učiš. I mene često pitaju koje razlike između fakulteta ovde u Americi. Ako izađete sa fakulteta, imate osjećaj da ne znate ništa konkretno da radite, to je sasvim normalno. To je sasvim normalno i o tome ja stalno slušam te neke fantazije, izlaze nam studenti ovako, nije poenta četvrogodišnjeg studija da vi budete stručnjak ni u čemu, nego da znate da razmišljate. Ali što je najbitnije, da znate da naučite sistem kako da proučavate. Znači, neko ko izađe sa fakulteta u odnosu na nekog stolara koji, na primjer, nije završio fakultet, vi bi trebali da imate sistemsku moć kako da proučavate novu temu. Znači, drugim rečima, kako dalje da se edukujete. To je danas, baš zbog ove veštačke inteligencije, još bitnije. Znači, znam da postoje neke priče, ja, znaš, ovo je uzao ovaj kurs, ovo je uzao ovo, pa nije bitno, sve to divno i lepo kada bi ljudi bili disciplinovani. Ja sam jako rano završio svoju radnu karijeru i prva i osnovna stvar kada sam završio radnu karijeru, upozoravali su mi ljude, znaš kako ti kada radiš, kada imaš obaveze koje su ti onako kroz, čak i kada imaš svoju firmu, ta firma ti nametne te obaveze. Znači ti imaš zaposlene, ti moraš da spojaju sutra i ti, ne znam, ostaje ti se kući, ali retko ostaneš kući zato što imaš tu prvenstveno moralnu obavezu čak i prema svojoj firmi i prema svojima zaposlenima, pa ti odeš na taj posao. Kad ne moraš nigde da ideš, to onda postane malo problem kako da nađeš motiv i kako da ostaneš disciplinovan. Moj plan je uvijek bio da pišem u svom drugom delu života, ali sam morao ozbiljno da se organizujem u smislu kada ću da pišem, koliko ću da pišem, pa mi je trebalo nekoliko godina dok stvarno nisam došao do nekog rasporeda da kažem sebi, aha, napisat ću 1000 reči nedeljno, to mi je sada target da napišem 1000 reči nedeljno i ja se toga držim kao pijem plota, kao da ne znam, kao da mi život zavisi od toga. To je rezultat mog obrazovanja. To nije rezultat mog talenta, to nije rezultat ni kućnog obrazovanja, niti mog, ne znam, sporta kojim sam se bavio. To je rezultat mog obrazovanja, zato što su me ljudi naučili, aha, ipak, znači, ako morate nešto naučiti, morate da odvojite to vreme i ja sada i kad ne moram, pokušavam da odvojim tih sat i po dva dnevno da se tome posvetim. E, sada kada smo skontali da nam je obrazovanje ključno, ispunio sam, da ne bude profesor kažu da nisam tako govorio, šta je bitno, kaže, ko će napraviti mnogo para u ovoj industriji veštačke inteligencije. Ono što se naši preci, kada kažem preci, ne pričam naši preci od pre 200, 300, 400 godina, su živjeli radikalno drugačije živote zato što su živjeli živote jako slične svojim precima duboko u istoriji. Ono što se razlikuje kod nas je da nekako moj otac koji je, kažem, bio 36. godište, koji je skoro došao iz siromašne porodice, skoro da je izašao iz tog miljea, pa onda njegov život, pa njegovo studiranje, pa njegov napredak, pa onda ja i moj brat i ne znam, moja deca, sve su to radikalno drugačiji život. Znači, mi svi, evo, tri generacije, mi vodimo radikalno drugačije živote samo zato što se tehnološki progres ubrzava. I prva i osnovna stvar je za svaki tehnološki ciklus, ona osoba koja predvidi radna mesta će se obogatiti.
ako razmislite šta svi ti startupi, svi ti Elon Muskovi, ne znam, Bezosi i ti veliki tehnološki magovište, oni su samo predvidili neko radno mesto, ako sve ogolite. Znači, neko radno mesto, da ne znam, vodite neki, neko odeljenje u nekoj firmi koja je društvena mreža, tako. Društvene mreže nisu postale pre, kad sam ja bio na fakultetu, društvene mreže nisu postale. Kad sam ja bio na fakultetu, pojavio se Netscape, slavni, to je sada već praistorija, većina vas mi gleda belo i treba mi gleda belo, to je, ali to je bukvalno praistorija vama, a to je bilo neke 94. godine, mislim, nije to, neki od vas nisu ni rođeni tada, ali kažem, jednostavno tehnologija se pomera toliko brzo, i onda je taj neki Zuckerberg, on je predvideo, on je video u svojoj glavi, aha, postojeće radno mesto koje mora da reši i neko odeljenje koje mora da reši kompjuterski, kako ljudi da se druže onako kako se druže, ne znam, u klubovima, kafanama, u crkvama, džamijama i porodicama. Znači, on je to smislio. Ali on video to radno mesto. To radno mesto, li kažem, nije postojalo samo, dok sam, kad sam ja studirao, to radno mesto, na primjer, nije postojalo. Tako da, ako razmišljate, prvi i osnovni način kako investirati u veštačku inteligenciju je da se pridružite nekom start-upu. U moje vreme u Americi Wall Street je bilo ono kako namiže do para, to je bio Wall Street, mi nismo imali ove druge opcije, start-up i tada. Nije ni postoje termin start-up, 90-ih taj termin niko nije koristio to, mislim, neko otvori firmu, ok, super, otvorio firmu, nisu se to zvali start-upi i nije postojala industrija VC, znači venture capital industrija koja finansira start-upe, to je, znači, bilo je suludo, ali u moje vreme bukvalno bilo suludo, čak kad sam krenuo da radim, da kao dođe gomila mladih ljudi tu 19, 20, 21 godinu, kao imaju neku ideju, kao i mi im dajemo pare za to. To je bilo suludo, to si mogao da dobiješ pare za to od tate, mame i nekog ludog ujeka. To je to. Znači, nije ono što kažu friends and family. Nije postojala opcija da nije bilo nikakve strukture u tome. Čak se taj vid investiranje nije smatralo investiranje, to se smatralo onaj krajnjom nekom neodgovornom spekulacijom. Startup firme su sada ozbiljne, znači oni su nosioci svog progresa tehnološkog danas. Inače, evo i ovde u Republici Srbiji, gde je to sve bilo onako kilavo, u poslednjih nekoliko godina imamo ozbiljan zajmajac startup firmi. Kako ovih firmi koje dolaze u inostranstvo pa ovde počinju te biznise, kako i naših mladih ljudi koji ovde počinju niz čega. Ja sam baš preko ovog podcasta Biznis priča vlade upoznao gomilu mladih ljudi koji su počeli razne startup firme, pa nekad ono čuješ neke sulude ideje, ali onda, mislim, dečko pravi ramove za NFT ove slike. Eto ti, ja gledam, ne mogu da verujem, ali sve je to digitalno i ništa, to ljudi kupuju, ljudi izađu tamo i kupe. Ja kažem, super, nepostojeći ram za nepostojeću sliku, ali to i dalje moj zakrižljali mozak ne može da prebaci da to neko želi, da to neko plati i da je to legitimno biznis plan za koji su oni dobili investiciju. Tako da, ako imate priliku da za vreme studija, nakon studija se pridružite nekom startupu, ja bih vam to toplo predložio, zato što čak, ajde da pretpostavimo i najgoru stvar, taj startup će raditi dve godine i bankrotireće. Ali šta je velika prednost? Velika prednost je što ćete vi naučiti Boga Oca tu. Zašto? Morat ćete, ono što kažu, da kuvate kafu, morat ćete da poprijete kompjuter, morat ćete nešto, ako niste programer ili programerka, morat ćete nešto da isprogramirate u 4 ujutru, jer jednostavno morate da rešite taj problem. Jednostavno, te firme su orijentisane ono na problem solver. I iskustvo godinu dana u takvoj firmi vam je kao 5 godina u normalnoj firmi, a kao ceo radni vek u državnoj firmi. Pa, vi vidite. Tako i da vam, da kažem pod znacima navoda, propadne 3 godine, to je vjerojatno mnogo bolje nego da uradite neki master ili neki doktorat, zato što jednostavno naučit ćete nevjerovatno mnogo. I onda sve te greške koje vi budete tamo napravili i, na primjer, i ti vlasnici ili ako ste vi suvlasnici, sve te greške koje budete tu videli i naši kao razlog je zašto je taj startup propao,
će vam biti nevjerovatno oruđe kroz čitavu karijeru. Ogroman broj startupa danas je vezan za veštačku inteligenciju, kao što smo rekli, i ovaj prvi graf vam pokazuje da je većina te veštačke tehnologije, veštačke inteligencije vezana za jezik. Znači, znamo da je ChatGPT LLM model, tako, large language model, kako ti modeli funkcionišu, pa oni funkcionišu na principu naših neurona. Znači, oni su bukvalno u 3D sistemu i jednostavno imaju te putanje gde vi, tu se ljudi zbune, ljudi misle, aha, to je algoritam, uvijek mora da da, to jeste algoritam, ali to je algoritam koji samo postavi pravila i koji kaže da sledeći način radiš probanjem i trial and error sistemom. Znači, kako funkcioniše ChatGPT? Pa ChatGPT jednostavno kao neuronska mreža, kada vi probate nešto, aha, pipnete rukom pa se opečete, pa onda sledeći put pa to radite kao mali i onda sedmi put, znači, ta putanja neurona je napravljen je sistem informacije koji kaže, aha, nemoj da pipaš nešto što je užareno zato što ćeš imati bol. Tako funkcioniše i ChatGPT. ChatGPT praktično ređa reči. Znači, te neke prve iteracije čak i te reči su pogrešno napisane i te rečenice nemaju nikakav smisao. Ali, pošto svaka veštačka inteligencija radi u nekom sistemu da ima feedback od koga? Od nas, od Homo sapiensa. I onda mi reagujemo tako na tu rečenicu i onda kada sistem dobije odgovarajuću reakciju, onda sistem napiše to kao određeno znanje. Kaže, aha, ova osoba me pitala to, ja sam poređao reči ovako i dobio sam pozitivan feedback. Znači, bukvalno toliko jednostavno funkcioniš. E, sad je veliko pitanje. I sada vi, ako ovom pričam, ako krenete u te neke start-upove i vidite neke biznis ideje, oni hoće da vas zaposle kao mlade i ambiciozne, gledajte da se vezujete za jezičke modele, zato što će to u sledećih 5 do 10 godina biti predominantni način uticaja te tehnologije na biznis i na život. Znači, da li ćete da uzmete ChatGPT pa da ga, ne znam, flagujete u razne industrije na razne načine, ili ćete uzeti pa ćete modifikovati neki deo ChatGPT-a za potrebe vašeg biznisa, to ćete već tamo naučiti, ali po meni taj jezik će biti ključ, zato što, mislim, jezik jeste, bi se razlikujemo svega ostalog u ovom kosmosu po našem jeziku i načinu komunikacije. Pa sada kada ta veštačka inteligencija je u stanju da razgovara sa nama, zato imamo i tu zabavu, kad mene ljudi pričaju, kaže, a znaš kad je počeo? Pa reko, vidi, tu je veštačka inteligencija, ti živiš već 20 godina, to samo ne znaš, nego si sad naleteo ili naletela na ChatGPT, pa onda, eto, i moja majka, 74 godine, i ona tipka tamo pita, ne može da veruje da... Ne može da veruje da može da nekoliko jezika da dobije u isto vreme. Tako da, znači, jednostavno, ako budete imali priliku, ja bih pokušao, čak dok ste studenti, ako čujete da negde ima, da neko se bavi time, volontirati nije najluđa stvar. Jednostavno, da biste naučili šta se u toj industriji dešava. Inače, vizuali su oko ostalih 10% i audio je samo 1%. Ako treba, JP Morgan dao neku predikciju koliko će se para godišnje investirati u veštačku inteligenciju, i JP Morgan, kod JP Morgan uvek najkonzervativniji, ima mnogo agresivnijih predviđanja, ali eto, vidite, ovo je neki rast u sledećih 7-8 godina od 40% godišnje. E sad, mnogi, kogod ima firmu, roditelji imaju firmu, rođaci, ujaci i tako dalje, vama kada privatna firma raste 40%, vi ne znate gde udarate. Zato što je to, znači, ne možete da napravite dovoljno proizvoda, ne možete da obučite nove ljude koje morate da zaposlite. Jednostavno, to je vrtoglav rast za firmu. Kada čitava industrija
raste ovako 38%, to je jedan onako haos u haosu. I ja ovo nikada nisam vidio, neku industriju koja raste ovom brzinom i koja će kontinuirano da raste, Boga mi, sledećih vjerojatno 20 do 25 godina. I sada, kažem, koje su osnovni načini da profitirate od toga? Jedan je, kažem, da se pridružite nekom startupu koji se bavi veštačkom inteligencijom, drugi je da sami, u, na primjer, svom porodičnom biznisu, vi razmišljate kako to da primijete. Jedna devojka je bila na nekom mojom predavanju i vidim, posle dva meseca oni se bave prodajom automobila, oni su na sajtu napravili jednostavno foru sa ChatGPT-em, gde ti uđeš tamo i onda su oni to ne limitirali, tako da ti kad uđeš, ti kao kreneš da odmah da četuješ sa njihovom nekom osobom, dok oni ne dobiju indikaciju da neko hoće da priča sa njima. Tako da, to su vam neke osnovne prilike. Ovo je samo jedna ilustracija koja vam govori, ako se vratite 7-8 godina unazad, znači jednostavno korporativno investiranje, znači kako velike korporacije su uvek spore i one posljednje uđu u igru. Zato su ovi startupi interesantni, jer manje više svaka inovacija dođe iz startupa, pa i ako se zadesi u nekom JP Morganu i IBM-u, to je obično zato što su oni kupili taj startup, zato što imaju nevjerojatnu količinu novca i onda i ljudi danas koji prave startupe, jedan od osnovnih načina kako da se, kažu, keširaju, da naprave taj slavni exit je da prodaju sebe nekom, ili prave equity fondu ili nekoj velikoj korporaciji. On samo govori koliko su korporacije spore, da pre 7-8 godina to uopšte pa da nije bilo investiranje u veštačku inteligenciju. Ako kaže, veštačka inteligencija je tu sa nama dugo, i onda te neke firme koje su prve ušle u to, kao što je Amazon, na primer, svi znamo na Amazonu kada ide, pa odmah preporučuju i dalje prodaju. To je onako zvučalo dosta glupo u početku, a to je bio jedan briljantan potez, da su oni bukvalno tim načinom duplirali prodaju u godinu dana. Tako da je uticaj veštačke inteligencije, jednostavno tih algoritema, nevjerovatno moćan, da vam svakog tog klijenta može otprilike da tačno zna šta vi volite, koje su vaše težnje, šta čitate, šta kupujete van knjiga, i da vam dalje preporučuje proizvode. A slavni cross-selling u biznisu. Tako da, kao što vidite, sada korporacije, kažem, korporacije su kao neka, su ogromna, velika, spora bića koje jednostavno sporo reaguju, a onda kada reaguju, onda obično je reakcija preterana. Tako da, što se tiče toga, imaćemo velike investicije u sledećih 15 do 20 godina u veštačku inteligenciju, znači od strane velikih korporacija. Sada da se malo vratimo na taj opet aspekt veštačke inteligencije i tih nekih strahova. Ti strahovi su, danas postoji škola koja govori da su strahovi opravdani zbog brzine razvoja veštačke inteligencije. Ali nije ni brzina razvoja toliko bitna koliko je ubrzanje fascinantno. Znači, kao u fizici imamo brzinu, imamo ubrzanje. Ubrzanje razvoja veštačke inteligencije, ono što brine mnoge, i tu dolazimo do ovog momenta, da li ćemo mi imati dovoljno vremena da se prekvalifikujemo za nova radna mesta u odnosu na ova koja će veštačka inteligencija, da kažem, da uništi. Pa je tako Goldman Sachs izbacio neki izveštaj predno 4-5 meseci, i oni kažu da se oko 300 miliona radnih mesta na planeti, što je izuzetno bitno kada razmislite koliko radnih mesta ima, je u nekoj opasnosti da nestane u nekom kratkoročnom periodu. Kao uvek ti analitičari Wall Streetu nisu rekli tačno kada i šta, tako da rekao hvala vam, mislim, velike razlike da će se to desiti za 2 godine ili za 20 godina, to nam nisu rekli, ali kada su prošli sve te industrije detaljno, videli su da manje više. Šta se dešavalo? Mi smo, na primjer, sa te filozofske strane, pre 20 godina mi smo mislili, aha, to je ta automatizacija, znaš, radnici u fabrici, pa kao to su ta glupa radna mesta, to nam i ne treba kao društvo, bolje ti ljudi rade nešto pametnije, i tako dalje, i tako dalje. Nismo računali na ove LLM modele. Nismo računali da će, na primjer, traderi, mislim, moja
profesija je, ja mislim, već izumrla, samo neke moje kolege nisu dobile memorandum da su mrtvi. Trading je najtipičniji primer nečega u čemu čovek ne može da se takmiči s kompjuterom. Trading je manipulacija, mislim, nije manipulacija, nego eksploatacija informacije. Znači, ti treba da dobiješ pravu informaciju i da napriješ neki trade koji će ti napraviti na osnovu te informacije neki kapital. Mnogo je u tradingu izuzetno bitno da dolaziš do informacija brzo, i, ali da isto tako brzo reaguješ. Koliko god da si brz, kao homo sapiens, ne možeš da budeš ni približno brz kao kompjuter. Mi smo inače pustili JP Morgan od krajem 91. Te black boxove sa firmom ITG. I onda najveća drama je bilo kad smo tradili kroz to, na kraju preko čije onda došli su ovi direktori kao, ej, čija licenca to? Pa rekao, sad nemam pojma čija li, pa kaže, čovjek, to je krivično delo. Tradujete bez licence, uf, rekao, dobro, sad ćemo da imamo pod čijom licencom. I onda, ja sam već tada znao da taj moj posao ne postoji, iako sam tada tek bio junior trader, zato što jednostavno ta vrsta posla je savršen primer nekog posla koji se ovako čini glamurozan zbog ovih filmova glupavih, ali jednostavno to je čist matematički posao, ne onaj kreativan da se ti okreneš pa pokušaš da onaj rešiš neku teoremu, to su znači jednostavne matematičke funkcije u nekoj ideji da bi se neka informacija eksploatisala. Tako da, sva radna mesta koja su vezana za jednostavnu matematiku će nestati. Znači, ja sam, naravno, kogod radi u tom nekom okruženju, ne voli da čuje to, i onda kad sam ja bio između nekim udruženje knjigovođa, jedan stari gospodin rekao, kaže, sve će za mene, samo ne mogu, kaže, knjigovođa, kaže, kako, kaže, pa kaže, kako će ja preda, kaže, PDV, kaže, pa rekao, ne znam kako će preda PDV, vjerojatno isto kao i ti. Ali jednostavno ljudi ne mogu da se pomire da su njihova radna mesta, znači ako si vezan za bilo koje radno mesto koje se ponavlja i koje je vezano za neku matematiku. Mislim, LLM model isto podrazumava matematično, znači to su simboli praktično, da su slova ili su brojevi, to je nebitno, to je znači neka ljudska komunikacija. I to je ono što smo mi pogrešili pre 20 godina, zašto smo mislili, da kažem, ona intelektualna radna mesta su sigurna, nažalost nisu, ja sam sad za ovaj NIM napisao članak o uticaju veštačke inteligencije na kreativce, na umetnike. Šta se tu dešava? Evo, a konkretna je stvar, ti pre, na primjer, napišeš članak, pa hoćeš neku sliku, pa onda tu moraš googluješ, pa moraš da vidiš da li su ona prava, da li ovo, da li nekom duguješ pare, da li ovo da... Ja sad to radim, uđem u ChatGPT, samo mu kažem, napisao sam članak o tome, daj mi tri verzije. I on mi da lepo te tri verzije, nema onaj copyrights, nema ništa. I on to uradi za 5-6 sekundi. To je. A samo traženje, ja znam, samo dok to nešto tamo izgooglujem pa pronađem, pa mi se sviđa, pa ne, pa ajde da kažemo da se super efikasan 5 minuta. Znači, sad imamo razlike između nekih 7 sekundi i 5 minuta. A nekad, znate sami, kad krenete, googlujete, pa uđete u ta vrata pakla, pa nikad kraja. Pa jednom ste tamo, gledate neke motore ili automobila, krenuli ste, znači, neku sliku za članak. Tu nema, ovdje su konkretna pitanja i efikasnost je neverovatna. Tako da, generalno, velike greške, sad kažem, sa te neke društvene strane je što nismo predvideli koja će radna mesta biti pod pretnjom. I sada je veliko pitanje da li će tih 300 radnih mesta biti uništeno, kažem, za godinu dana, za 5 godina ili za 20 godina. Jer ako budu bili uništeni u periodu 20 godina, mi nemamo nikakav ekonomski problem, proći ćemo kroz isti ciklus, određeni ljudi će se prekvalifikovati, neki će otići u ranu penziju, ali ova nova radna mesta će stvarati znatno veću dodatu vrednost i samim tim vi ćete imati veće plate i po nekoj teoriji imaćete bolji životni standard. To je čitava priča te slavne dodatne vrednosti u ekonomiji koju mi svi jurimo. Ako se to... Da. Samo nešto da pitam, da se nadoveže, pošto ste rekli za berzu, to sam razmišljao često u svetlu ovog
ChatGPT-a, mislim, kao kompetizacija veštačke inteligencije. Kad mi padne na pamet veštačke inteligencije, uglavnom mi padne na pamet vojska, samo vozeći automobili i berze. Ali, recimo, konkretno za berzu, ljudi koji rade na berzi, koji su, da kažem, subject matter expert, koji su imaju u glavi različite matematičke modele, veliku količinu informacija na osnovu koju dolaze do nekih odluka šta da rade, kako, gde da može, gde da mu može. Rekli ste neki od vaših kolega, ne znaju da su mrtvi. Da. Gde će to da ide, šta će biti smisao berze, kako će firme da sakriju neke informacije, ima i toga. Recimo u firmi u kojoj sam radio, imali smo neki blackout, kako se već zvalo, gde ne smeš da ga prodaješ informacije sajterske pre nego što se izađe na berzu i pre nego što se krene nova emisija akcija. Onaj ko ima informacije i veliku količinu informacije, on je na vrhu, on može biti donosio odluku, a to ima sve veštačka inteligencija, mislim. Kako će, da li će postojati berza uopšte, kako će te firme funkcionirati, da li će postojati ta vrsta investicija? Pa vidi, postojeće sigurno jer je berza samo jedan od dva načina, znači dva osnovna načina za finansiranje firme, ti ili znači da pozajmiš pare da to radiš ili da daš deo firme, tako ako nemaš konkretno neke svoje pare u džepu. Tako da taj sistem berze je jednostavno suviše briljantan da bi bar na neke kratke staze nestao. Šta može da se desi? Pa može da se desi da je CEO te firme da ne bude više homo sapiens nego da bude neki ChatGPT, je tako? Može da se desi da ceo trading desk nema više ti trading desk koji su izgledali ovako, samo što smo bili poređeni ovako kao sa dimama i to su bili ljudi. Već, na primjer, te velike firme kao što su Vanguard ili BlackRock, koje sad optužuju da, ne znam, idu tamo pa kupuju zemlju, rekao da super, da sigurno kupuju zemlju, oni su poznati po tome da su među prvima ubacili takozvani black box trading. Naprimjer, ako smo mi tu JP Morgan krenuli prvi, zato što je JP Morgan jako konzervativan, mi se nikada nismo usudili, naprimjer, da napravimo fond koji se bavi samo time. A sad, kad bi ja vam rekao koliko je jednostavno to što ta veštačka inteligencija radi, to uopšte nije, znači, u financijama, ljudi uvek prave famu u financijama da je to nešto mnogo komplikovano, matematički nije. Znači, ti modeli uopšte nisu komplikovani. U odnosu na one, na primjer, imamo prijatelji koji su teoretski fizičari. E, treba da viš matematiku vezanu za teoretsku fiziku, koju, ne znam, imaš matematičke modele koje ono, njih 120 razume na celoj planeti. Ove matematičke modele razume milion ljudi, zato što ko je bio matematičar, znači, u financijama, otprilike, drugi derivat je vrhunac neke matematičke ideje. Kad dođeš do nekih bondova, pa dođeš, ne znam, taj neki duration, pa imaš taj convexity, da vas ne gnjavim. E, taj convexity koji niko živi ne koristi u realnom tradingu je neki vrhunac financija. Mislim, ne okreni obrni, financije su trgovina. To je obična trgovina između ljudi. Ja uvek se vratim na pijacu našu, odete na pijacu kod naših seljaka. Ti fundamenti su i u berzi. Ti fundamenti su i u tradingu opcijama, na primjer. Ti uradiš, na primjer, imaš taj slavni Black-Scholes model u opcijama, ti uzmeš, ko ja onda uzmem, lepo sam bio matematičar, pa ja to sve ispunim, ono kaže, cena opcije je $2.5. Ja odem na tržište, ovaj kaže 22. Šta sad? Znači, kao što ti odeš tako na pijaci, nekad, ne znam, ote, ne znam, tegla i vara bude ovoliko, pa ti kao, kako toliko? Pa, odeš na drugu tezgu, ono isto tako, jer tako, i onda vidiš da je to, da je teorija jedno, da je tržište drugo, tako da u tom aspektu jednostavno brzina informacija koju ti moraš da obradiš, koliko god da si, kakav god da si genije, jednostavno ovi sistemi su brli. Znači, koja je pre bila bio način, ja sam se, na primjer, bavio tim portfolio tradingom. Šta je portfolio trading? Mi smo trgovali čitim portfolijima, znači ne ono po akcijama, nego imamo portfolio milijard i po i onda ja istrgujem tim portfolijom za ovaj drugi. I, na primjer, ja sam pravio te neke strategije elektronski da on ulazi da onaj B-desk spread, pa da, ne znam, kupio ovo ovoliko i onda da jednostavno, ali sve su to matematički modeli koji se u statistici baziraju na
normalnoj distribuciji na standardnoj devijaciji. Pa ja onda ubacim, aha, ako ti izađeš više od dve standardne devijacije, nemoj da pikuješ ovaj, taj spread, nemoj da ulaziš u spread, jer ti imaš tržište, pa i kaže Microsoft, ja ću da kupim za 100, prodaću za 101, a ja onda kažem, ne, ja ću kupim za 100,1, a prodaću za 100,9, i onda ja postanem tržište. Ali, zato što mi je taj spread od 80 dovoljno. Mislim, sad sto neki detalji ovako, ali sve je to nevjerojatno jednostavno. Mislim, ja sam bukvalno, ja sam se takmičio u matematici kao krenac, ono što sam ja radio u takmičenjima u 7. razredu je već bilo za njih tamo, ovaj, naučna fantastika. Ovaj, i to je, zato je meni čudno, zato što mi imamo, na primjer, dosta klinaca koji su dobri u matematici, a onda uđu ove financije kao i tu se nešto kao padne u nesvest, zato što, kažem, ima dosta nepotrebne fame oko tog posla i to, mislim, to su po meni jednostavni poslovi. Posle godinu, dve, svako sa nekim normalnim fakultetskim obrazovanjem i normalnim nekim IQ-om, sve to može ovaj da razume. Gde ljudi nađu stres, velike su cifre i moraš brzo da reaguješ, a neki ljudi nisu u stanju to dobro. Znači, ja sam veći problem imao da, na primjer, da se ljudi zamrznu, bukvalno, kao ono tele ovaj stane i ne smije da reaguje, znači jednostavno ne smije. Tu moraš da budeš onako da imaš malo hazardesko dugo i gažeš, dobro, koga šiša, šta da radim. Jezda rekao, čitao moj pet lobrdo, nije vredno ko ovaj trade, ali nema veze, jeste, ako se zakucamo šta da radim. Ovaj, tako da sa te strane, jednostavno, veštačka inteligencija će neminovno zameniti to. I kažem, naša najveća greška, mi to nismo videli. Pre 20 godina smo mislili, svi će traderi, svi će da budu tu, sve će naš slava. Kažem, zbog predrasude, znaš kako, mi smo puni predrasuda, ideja, i onda ti kada sediš na nekom radnom mestu pa gledaš te neke detalje, kažeš, pa ko će sad ovo, ima neka caka koju samo ti znaš, pa kao, ko će to da naći će, vidi. Nije to problem. Tako da to sa te strane, ali šta će se po meni desiti? Po meni će se desiti, evo sada, na primjer, umetnicima je baš, ono što kažu, veliki problem i ti imaš sada sisteme gde ti bukvalno ubaciš glas te osobe, evo, gledao sam onaj Jay-Z reper, on je, na primjer, pre dve godine su izbacili neki ovaj klip gde on repuje Šekspira, biti ili ne biti. Mislim, kakve on ima veze s tim, nikakve. Ljudi su to slušali, to je pregledano, on je to, ali evo šta se dešava sa tim, on je tužio tu firmu i nije dobio slučaj. Zato što je sud rekao, okej, da su oni kopirali tvoj neki originalnu pesmu, da, ali nisu, oni su samo kopirali tvoj lik i tvoj glas, a kaže, stil glasa ne može da se zaštiti kao autorsko pravo. I to je sada velika, mislim, to ovako sve super, kao Jay-Z, on je, ima para, on je slavni reper, ali ne znam, da si Jay-Z, ne bi ti baš bilo svejedno, da sada svako može da uzme tvoj, i bukvalno, da evo na YouTube-u to i dalje stoji njegova slika, stoji ovaj Šekspir se ne buni, on je odavno mrtav, ali ovaj se buni. I sada kao, i bukvalno su ove sudije presudio, ne može. I sada, a pokušam se vratim, znači, veliki problem sa veštačkom inteligencijom su zakoni regulativa. Znači, jedina Evropska unija radi na tom AI aktu, koji još nije, on je krenuo u aprilu 2021. ali on je još uvek, peta rasprava je bila pre, mislim, par nedelja, i još zakon taj nije prihvaćen, zato što je suviše su kompleksne stvari. Evo samo ta sitna stvar, i onda slušate tog advokata koji jako strasno rekao, kao, kako se usuđuje taj Jay-Z, pa šta to kao znači sad, kao taj njegov, kao sti, jer onda oni navode druge primere, pa kao šta ćemo s ovim jazz pevačima, pa ne znam, evo kod nas, na primjer, dođe neki slavni narodnjak, pa ga svi jer tako imitiraju, jer sad on ima pravo njima svima da zabrani da oni tako pevaju. I onda to su sve nevjerojatni detalji, ali koji su, da kažem, koji su razumni za neke industrije. Znači, koji su bukvalno, i sada mi, drugi problem, ja sam bio u Zagrebu i sad jedan moj kolega kaže, da, ali evo, viš, šta će Evropska unija da stvori zakon i onda ćemo mi da limitiramo taj naš progres. I onda je to pitanje, jer je problem sa veštačkom inteligencijom, kao sa nuklearnim naoružanjem. Ili će se svi dogovoriti, ili šta znači Evropskoj uniji da se dogovori, ako neko, na primjer, u Kini, u Americi ili, na primjer, u Africi to može da radi, a ti opet telefonom izađeš na taj sajt iz Srbije. Tako da je u jako smo kompleksnom istorijskom momentu, gde sva ta pitanja moraju
znaš kako, lako je doneti zakon, ali onda ja sam mnogo puta radio na zakonima i zakon se mnogo lako donese, ali je đavo u tim podzakonskim aktima. A to su ti detalji, aha, čekaj, mi smo napravili ovo pravilo da voda stoji ovdje, ali čekaj, kada ova osoba prođe, oborit ćete, šta ćemo tu? Ajmo sada, podzakonski akt se baš tako i zove, pod zakonom, da napravimo sada neko pravilo za taj konkretan slučaj. Tih slučaja u veštačkoj inteligenciji je, tu nam treba veštačka inteligencija da reši, da reši taj problem. Tako da, vidi, imamo taj moment, ako veštačka inteligencija i ovaj rast nam pomogne, kao što nam je tehnologija do sada pomogla da živi, mislim, u ostalom vidite gde ste, mislim, vidite u kakvoj ste prostoriji, šta gledamo, kamera, mikrofon, napolje hladno, unutra toplo, znači da se vratimo opet u tu prošlost, naši preci, taman da su bili, ne znam ja ko, nisu živeli ovako. Ovaj, to jeste ona stara iz Anđela priča, ali je istinita, faktualna. Sada, ja baš te podatke pratim, ako ova veštačka inteligencija bude tako, pa mi će, ne znam, vaše dece će živeti tek nekim suludo kvalitetnim životom, zato što ako pogledate šta se dešava u medicini, na primjer, to su neka polja gde je veštačka inteligencija fenomenalna, evo sada su neki naši momci isto neku aplikaciju za ove melanome, da ove mladeže, da ti možeš da skeniraš bukvalno desi, da to ide u tamo neku databazu u onu Mayo kliniku u New York i da oni iz milijardi tamo nekih jako brzo ti daju procentualno, to je okej, okay, ili to idi, neka ti to ovaj doktor pomogne. Na primjer, u medicini, medicina je do sada bila reaktivna, znači jako je malo bilo preventive. Mislim, mi svi znamo kakvi smo što se tiče, ali sada ćemo, zato što ćemo imati ta neka oruđa, ne moramo da zakažemo tog doktora, pa da idemo tamo, pa vamo, pa da se, ne znam ja, imat ćemo sve to na nekom mobilnom uređaju, pa ćemo moći gomilu tih stvari da uradimo tu direktno na telefonu i sad uz pomoću nanotehnologije to će sve ići dalje. Znači, taj deo je jednostavno pitanje brzine. I ako brzina bude suviše, ako veštačka inteligencija bude uništavala, da kažem, radna mesta suviše brzo, onda moramo da razmišljamo o nekom univerzalnom ličnom dohotku. To je ovaj ključ. Zato to i tu jeste, tu jesam ja u grupi ovoga Elona Maska, u smislu da je izuzetno bitna demokratizacija tehnologije veštačke inteligencije. Jer kao i svaka tehnologija, ako dođe u ruke suviše malog broja ljudi, to ona će se pretvoriti u zlo. Mislim, mi znamo kakvi smo mi po prirodi, smo takvi kad se skupimo u male grupe i dobijemo moć, onda generalno tu je i korupcija. Ne daj Bože da neko dobije apsolutnu moć sa tom tehnologijom, će postati apsolutno zao, zato što je to jednostavno naša priroda i videli smo kroz istoriju da od toga ne možemo da pobegnemo. I po meni je to insistiranje na demokratizaciji, znači bitno je i kod nas i svuda, ali bitno je da ono poslednje dete u Africi, tamo koje bukvalno nema ništa sem tog nekog jeftinog mobilnog telefona, da ima pristup veštačkoj inteligenciji kao i mi. Sad su oni rekli, ne znam, plaćajte, ne znam, $8, sad evo i kod nas, dok je $8 nije ništa mesečno, ali nekom je $8 sve. I izuzetno je bitno raditi na demokratizaciji te tehnologije, jer na taj način imat ćemo neverovatan benefit. Jer vidi, taj sledeći veliki startup koji će da, na primjer, pomogne u toj, neki medicinski startup će možda baš doći iz Afrike, neće doći, ne znam ja, iz Evrope ili Amerike, ne znam toga. Tako da, kažem, tu smo, tu smo, sad smo pred tim raskršćem, levo je pakao, desno je raj, pa ćemo videti dok li ćemo da doteramo. Sad malo da ga zamutim opet filozofski, pored tog, naravno, tih strahova oko radnih mesta, imamo taj egzistencijalni strah od veštačke inteligencije, jer mnogi ljudi, mislim, istina je, mi smo prvi put napravili i ta, vidite, to nuklearno oružanje, to su i dalje glupove bombe koje neki tamo mora da nešto uradi i da upravlja tim bombama, ali mi sada prvi put pravimo sebi konkurenciju, konkurenciju u svojoj inteligenciji.
I decenijska rasprava je bila u tome da li će veštačka inteligencija postati svesna. Ne znam šta vi mislite, će postati svesna ili neće? Neće. A zašto ne? Čitava ta rasprava o tome da li će veštačka inteligencija postati svesna ili ne, pardon, je postala paradoksalna zato što mi ne znamo šta je svest. To je fundamentalni problem. Imamo razne ideje šta je svest. Imamo ideje naučne, imamo religiozne ideje, imamo filozofske ideje šta je svest. Mi znamo danas mnogo o mozgu, na primjer. Znamo kako mozak funkcioniše, kako neuroni funkcionišu, da imamo, ne znam, 100 biliona ovih konekcija, dok evo najrazvijene veštačke ima samo bilion. Ali ne znamo odakle svest, zašto je svest tu. Znači, da li je ona došla od Boga, da li je došla od prirode, da li je došla od evolucije. I u toj, baš u toj knjizi Philosophy of Mind, profesora Chalmersa, on tu navodi, s jedne strane, kosmosu nije potrebna svest. Znači, samom kosmosu i ovoj kosmologiji koju mi danas postojimo, znači, to kamenje koje se vitla po kosmosu je nesvesno, te galaksije su nesvesne, te planete su nesvesne, i onda mi dolazimo na planetu Zemlju i odjednom tu je, bar, tu su isto rasprave da li, na primjer, životinje, na primjer, imaju, da li su životinje svesne. I sada, imate naravno ljude koji ćete reći, ne, samo su ljudi, samo ljudi imaju svest. Pa dobro, kako onda ta mačka svako jutro dođe kod mene u krevet, ne znam ja. Ja imam mačora jednog ne da ima svest, nego vidi, ono, tačno šta mu uradi, što ti vrati. Ako to nije svest, ja ne znam šta je. Tako da je, imamo jednu dugu raspravu o tome da li će veštačka inteligencija postati svesna, a nemamo definiciju svesti, da kažemo. To jest imamo, ali nemamo ni jednu naučnu koja je opšte prihvaćena. Znači, zato što jednostavno ne znamo poreklo svesti. Čak ne znamo, kad ljudi je tako, ljudi upadnu u komu, pa kao nemaju svesta. Oni se probude, kažu, pa mi smo ipak bili svesni, drugi se probude, nismo bili svesni. Znači, svest ljudska i dalje je izuzetno metafizički, mistična stvar. I onda mogli će vam reći, pa dobro, ba, mislim, dok se mi raspravljamo da će oni da imaju svest ili ne, oni će da preuzmu ovaj planetu. Tako da taj egzistencijalni moment postoji zato što smo prvi put napravili tu neku konkurenciju u sebi. Bio je taj interesantan slučaj 2014. godine. Postoji taj Turingov test, koji je taj test, nije li veštačka inteligencija svesna ili ne, i to je taj slavni profesor Turing koji napravio onu enigmu za vreme Drugog svjetskog rata, pa je tim nekim sistemom pitanja, ti pitaš mašinu i onda možeš na osnovu toga da vidiš dalje iza nekog paravana neka mašina ili osoba. I 2014. godine oni su interesantno da su baš tada kad se lomilo ono oko Krima i Ukrajine se i
Rusije. Dva Rusa, jedan Ukrajinac napravili ovaj jedan chatbot isto tako i onda trenirali su ga isto tako. U smislu da je posle chatbot kad je postao samostalan, izabrao je, kada su pitali chatbot, treba da preuzmeš neki karakter ljudski, ne bi li ti ljudi mislili. On je rekao, ja ću da budem ukrajinski dečak od 13 godina. I onda ti kad razmisliš, dosta inteligentno to onako, to je tada bilo aktuelno, ali opet, aha, dečak od 13 godina, znači, zna, ne zna, znači ti kad pričaš, ne znam, s klincima od 13 godina, neke stvari zna, neke o nekim stvarima lupeta, jer tako da. I ovaj, taj chatbot je, zvali su ga Eugene, na mislim, nešto, ne znam ja, on je prošao Turingov test. Ali onda se digla cela ova akademska zajednica i poništila, to nije bilo dovoljno dobro, nije bilo dovoljno kvalitetno, zato što je, test je kvalitativan, nije onako da kažem, ne postoji nikako način da ga kvantifikuješ. I po starom dobrom običaju, onako akademskih zajednica koje su često onako konzervativne, nisu dali ovo i to da prođe. Tako da, jednostavno, to se sve vraća i na to neko tvoje pitanje. Jednostavno, svest je misterija i dalje. I ovaj, da li će ti kompjuteri postati svesni, ali naš, još je od René Descartes-a, imaš ono cogito ergo sum, ali to se odnosi samo na mene. Kako ti znaš, evo ja imam decu, mislim, koju naravno neizmjerno voliš, ali kako ti znaš da je to dete stvarno svesno? Kako ti znaš da je iza tog deteta neko biće koje je baš kao ti, sa istim idejama, emocijama, da nije, ne znam, ja nešto totalno ovaj, peto, da ne živimo u nekoj ovaj, ideji, neke ideje. Tako da, jednostavno, svijest je velika... E, da, izvim. Što se tiče, dakle, veštačke inteligencije, konkretno ChatGPT-a, da li je ta, što ja sam ekonomista, možda ne poznajem dovoljno materiju, ali da li i dalje ljudi rade na inputima, pošto znam da ChatGPT je bio ograničen na 2021. godinu, septembra, tako nešto od toga, nisam siguran. Dakle, da li smo mi ljudi ti koji još uvijek dajemo inpute takvoj inteligenciji, ili ona sada samo sebe razvija? Jer znam da ima... Samo sebe. Ljudi, znači, da. Dakle, same učila jezike. Da, i tu jeste... Postoji jedan moment kada ti to klikne da razumeš. Dakle, ljudi jednostavno ne mogu da prihvate, ljudi misle programiranje, ko je programirao Basic, Fortran i tako dalje. Imaš linija 10, tako je bilo kad smo dobili te prve kompjutere, vi biste mi se smijeli, pa ja onda napišem 10, piše print, po znacima na vlada car, pa onda 20, go to 10 i napiš onaj loop i po televizoru ide vlada car i onda dođe baba i ja vidi ga unuk moj genij. To je tipičan, da kažem, ono if-then algoritam. Gde se razlikuje veštačka inteligencija? A 2016. je onaj AlphaGo napravljen, onaj koji je igrao onaj kinesku igru Go, koja se, šah jeste kompleksan, ali je Go najkompleksnija ljudska, da kažem, društvena igra i imaš beskonačno mnogo ove kombinacija. Oni su tom kompjuteru dali samo pravila. To, ali recimo, pitanje svijesti, šta nas, vi kad uzmete čisti raciju, da. Penzioni fondovi recimo ne bi postojali, da? Zato što bismo, što? Gledajte, znači čisti raciju, ako imamo jednu košnicu gdje su pčele, pčele imaju dakle, logiku da stare putove, odnosno one nefunkcionalne dijelove društva eliminišu, zato što je to potpuno racionalno za razvoj. Bilo je prilike na gori. Ne, ali zašto me sada svi vjerojatno gledaju čudno, zato što mi imamo ovu stranu, a to je emocija, a zbog toga dakle, naravno, naše stare gajimo, odnosno, da kažemo, vodimo brigu o njima do njihove smrti. E sad, ako veštačka inteligencija dođe u taj moment da ona, recimo, shvati, pod znacima navodnika, da postupa potpuno racionalno, što će voditi, recimo, do smanjenja broja ljudi na planeti, ili ograničenja broja ljudi do neke mere koliko je njoj potrebno i tako dalje, zbog toga pitam, da li su, na koji način u stvari mi dajemo podatke veštačkoj inteligenciji, da li smo mi zapravo pretnja ovoj planeti, jer pazite, imamo na desetine filmova koji, eto, baš je bilo Marvel Age of Ultron, gdje on shvatio, dakle, da kao boom the end, start again,
potrebno je da svi ljudi nestanu i da on, kao veštačka inteligencija, pokrene stvari iz početka. Dakle, da li prijeti opasnost u takvog scenarija gdje će veštačka inteligencija nas početi da smatra prednjom za dalje neki razlog? To ti kažem, to je taj egzistencijalni strah. I zato sam išao ovim putem svesti, da nam svesti nije toliko bitna, baš zato. Eto, na primjer, taj moment, znači, racionalizacije, apsolutno, šta će nam stari ljudi, ne, znači, ono, idemo u planina, malj i ćao doviđenje. Lapot, slani, da. Naravno, mi to ne radimo iz mnogo, mnogo razloga, neki su možda racionalni, možda su iracionalni. I postoje onaj slavan primjer da su se ljudi plašili da ti ako sada, nemoj, ne znam, nekoj veštačkoj inteligenciji daš neki kažeš, ajde sad ovu fabriku optimizuj da pravi spajalice, to je bio primjer. I onda su oni plašili, sad će poludi veštačka inteligencija i kaže, znači kosmos je spajalica, idemo pravim spajalice, znači uništi zemlju, planetu, ono, galaksiju, samo pravi spajalice. To se nije desilo. Zato što kažem, jednostavno, taj programski jezik LISP ti je, ako gledaš, na primjer, evoluciju, i ako gledaš evoluciju kao, na primjer, neku veštačku inteligenciju, i kažeš, evolucija ima određena pravila, proba, traju milioni godina, da li nam treba palac, ne treba nam palac i tako dalje, ovo otpada, ovo ostaje, mi ne znamo rezultate te evolucije. Pa i onda, moja knjiga jeste to, moja knjiga je na kraju, ko dođe do kraja, vidjet će to u stvari potraga, da je to potraga za Bogom. Da je to neki moj put razvojni u toj neki, u posljednjih, kažem, 30-35 godina studiranja te i razmišljanja o filozofiji. Znači da jednostavno, ja sećam kad sam isto bio mali, mi smo imali, svuda su bili žuti mravi. Ko seća, bili su ti žuti mravi, gde god da si, kuća, stanovi, njih više nema, ne znam šta se desilo sa žutim mravima. I onda tebe baba kad pošalje po hleb, da li si, na primjer, mi smo u selu tamo na vikendici, idi po hleb i kupi tu straku. Niko ne zna šta je tu straka, traka jedna, odlepiš ovako i staviš i ti mravi. Ja sam ovako kokljenac, dosta me to onako po... I onda mi ja se probavim jutro tamo, ne znam, 800 mrava, mrtvi. Ja sam još kokljenac, kako smo ih tako pobili, znaš, ono... I onda sam skontao, i, na primjer, nemamo problem i danas, imaš neke muve, jel tako, odiš, se ne lažemo, odeš, ubiješ muva, jel tako. A imaš, na primjer, psa nekog, još ako imaš nekog ovog dizajniranog malog psa, i zamisli isto tako ubiješ tog psa, sad izađeš, pa to bi te sad, jer tako se onaj pazar bi skočio da te zadavi odmah za psom. A zašto je to tako? Pa vidi, zato što zbog te delte, zbog te razlike u inteligenciji, kao što je, na primjer, Adolfu Hitleru bilo prihvatljivo, kaže, sve retardirane ljude pobito, šta to ima da... Zašto? Pa logika je bila jednostavna, mi imamo određen nivo inteligencije, oni nisu sposobni to shvatiti, oni su višak, znači nije racionalno da ih imamo tako, pa... tako i mi razmišljamo o tim žutim mravima. Znači, nemamo moralni problem da ubijemo mrava, a imamo moralni problem da ubijemo nekog malog psa. Ili velikog psa, nebitno, ili ovog mačka da ga nego pipne, ja bih ga udavio lično. Pa zato što mi jednostavno držimo te nivoje inteligencije kao nešto izuzetno bitno. Pa nas isto tako Elon Musk impresionira zašto je nevjerojatno inteligentan. Znači, nas privlači inteligencija. Generalno to je, znači, prosečan čovek je privučen inteligencijom. I onda ti jednostavno tu svest, dalje svest, dalje inteligencija, meriš, jednostavno imaš gradacije. I onda ti je normalno, zgazi mrava koga šiše, nemoj da diraš ovog malog psa koga su ovi tamo dizajnirali 100 godina i tako dalje, i tako dalje. A to je, na primjer, mene uvek fasciniralo zašto je tako nečije postojanje prihvatljivo i mora da se, evo mi sada kao što mi moramo naše stare do poslednjeg momenta, pa nam je čitava medicina... ima takav etički moment, pa su i religije naše imaju taj etički moment da moramo čoveka da držimo živog po svaku cenu, ako smo moralni igrači u ovom društvu, po svaku cenu, ako treba potrošimo milione na neke hemoterapije, tako, iako je ta, na primjer, osoba nekoj strašnim bolovima, ali to je jednostavno taj i
to je sve vezano za taj nivo inteligencije. Nadam se vam bilo, ulazim u drugo polje vezano za politička i geopolitička dešavanja, ali recimo isto pitanje ChatGPT-u, ovaj, bez sad subjektivno gledanje na, na tu temu, recimo da li Izraelci imaju pravo na nezavisnost, dakle, priznanje tako dalje, dakle, odgovara vrlo potvrdno, dok isto pitanje za Palestince, odgovara da je to pitanje jako kompleksno, znači kao da slušate... To ti zbog rasizma, da. Kao nekog političara pri Ujedinjenim nacijama koji onako diplomatski daje... Pa, pa znači, zato vidi, već je, znači, već je počela debata da li je veštačka inteligencija rasistička i seksistička, ovdje ima žena. Da mnogi žene tvrde da veštačka inteligencija se već gura u tom pravcu da bude ono, da kažem, muški orijentisana i tako dalje, kao što ova veštačka inteligencija se opet gura na, da bude belački orijentisana. Vidi, ja sam imao tu priliku da proputujem ovaj, pa, čitav svet i, i jedan od rezultata toga nisam veliki fan belih ljudi. Ovaj, kad sam video fenomena stvari koje smo obavili po čitavom svetu, ovaj, i ta tehnologija je opet došla od belaca. I ona ima taj bias, znači ima tu... tu... Hoćemo da kažemo da nije objektivna, nego... Znači, nije, nije, znači, zato vidi se apsolutno utjecaj, da. Znači, zbog podataka da. I dalji razvoj same veštačke inteligencije, kroz sve to, ona se razvija samo na osnovu inputa. Apsolutno, ali vidi, ali samo da ti ispravim, nema inputa, niko tu ništa ne ubacuje, ona se sada hrani... Ona se hrani od sveta. Yes. I ona je samo refleksija na samu. Ali što je, što smo... recimo, belački orijentisana, ako u Kini i Indiji, da smo mnogo više ljudi, razumijete, mnogo bi više trebalo imati. Da, da, a tamo je već orijentisala pro-kineski. U kineskoj vidi, Kina ima, inače Kina, mislim, doći ćemo, sad smo, dimo dalje ovaj sljedeći, evo, to je ovaj chart, evo, ovo je levo Kina, ovo desno je zapad, ove dve zajedne. Znači, na svaki patent u veštačkoj inteligenciji, jedan na zapadu dolazi šest u Kini. Kina ima totalno zatvoren poseban sistem, gde je sve ovaj, okrenuto Kini i kineskom razvoju. Mislim, vidi, Kina je komunistička ovaj, diktatura i oni imaju tu neku ciničnu prednost da oni svu tehnologiju odmah primene na ovaj, svom stanovništvu, odmah, bez pitanja bolnice, da su u pitanju bolnice, škole, čak eksperiment, znači, evo kako je kod nas u školama, sad ne smeš detetu ono da se obratiš, a kamoli da nešto sad ti tu nešto ovaj, eksperimentišeš. Tako da oni imaju, ovaj, totalno su okrenuti kineskom i oni to rade svesno, znajući da je isto razvoj dolazi ovamo sa te strane, da kažem, belih ljudi, mislim slobodno, tako da ih nazovemo, ovaj, pa su isto tako ti, te neke naše društvene greške ugrađene u tu veštačku inteligenciju. A da li će nas ovaj skroz potamaniti, vraćam se na ove žute mrave, pa ako budu automatski razmišljaju o nama, kao na primjer moja baba koja se borila, ona, naravno mi dođemo kod nje u selo, ona se bori s tim žutim mravima, nama to klincima šta, interesantno nam, ali ona mora hleb, mora džem, mora ovo, mora ono, i ovaj, ona nije razmišljala, ona je samo gledala po tamani što više ovaj, tih žutih mrava, da ih nema, jer oni su problem. Pa vidi, isto je veliko pitanje isto tako, postoji mnogo ovaj, definicije inteligencije. I pitanje je zašto se ovaj Elon Musk posvađao sa ovim Sergejom i ovom ekipom iz Google-a. Ti sad imaš čitav pokret, ljudi, oni, ja sam ih nazvao na, ja sam ih nazvao vrstistima, niko ih nije prevao, to su ljudi koji su spisist, kao što se kao borimo protiv, ne znam, raznih diskriminacija, seksizma ovoga, Sergej i ta ekipa, oni smatraju da nemamo pravo da diskriminiramo protiv različitih vrsta. Da mi kao ljudi moramo da prosto, mi jesmo antropocentrični, mi smo okrenuti sebi i religijski, i bistveno, i ovako i onako, znači sva druga bića su za nas, je tako, nula. Zato i možemo, ne znam ja, da pojedemo pile i da ne razmišljamo o tome. Ali oni
smatraju da sve vrste moraju bude postavljene na isti nivo i da nemamo pravo da diskriminišemo protiv veštačke inteligencije i gde god to ode. E sad imamo masku drugu u ovoj našoj školi koja, vidi, moramo da budemo vrstisti ako hoćemo da ostanemo na vrhu ove igranke. Sada, mnogi misle da smo mi samo neka biološka kapsula razvoja inteligencije. Pa smo krenuli od nekih ameba, sad kogod prihvata klasičnu ovu Einsteinovu kosmologiju, koju sada mnogi vezuju i za taj neki religijski moment, jer okej, okay, ako pristanemo na veliki prasak i da je sve tako krenulo, okej, okay, tu se slamaju svi fizički zakoni, ko je uzrok velikog praska, da li je to kao ništa, što neki tvrde, ili je to religija i to je Bog. E, to je sada to pitanje, sad ulazimo duboko u te stvari, jer ja sam filozof, pa ja mogu i celu noć ovdje. Tako da je veliko pitanje šta će veštačka inteligencija kada, ako smo mi stvarno taj neki biološki, ono, neki biološki jednostavno, kao da smo neka kapsula, tako, koja za sada je na inteligenciji to potrebno, kao razvoj nekog leptira, tako bude ono, pa bude pa se onda razvije u leptira, ali da bi, na primjer, došlo do neke krajnje inteligencije, do tog leptira moraš da dođeš kroz određene stadijume. E sad, možda smo mi samo taj jedan stadijum. I onda veštačka kaže, dobro, stvarno nema potrebe da ovi troše svu ovu energiju i ovo sve, idemo. I ti, ako razmišljaš o tom singularitetu, a to je moment kada bi veštačka inteligencija trebala da postane pametnija od homo sapiensa, opet pre 20 godina, neki su govorili, neće to još vekovima, neće to milenijumima, neće to... I onda je onaj Ray Kurzweil koji je smislio ovaj synthesizer i koji radi u Google kao njihov glavni AI mozak, rekao, ne, to će biti 2045. godine. I sada mnogo smo bliži tom njegovom predviđenju nego svim drugim predviđenjima. A u tom momentu, kažem, pošto videli smo da svest nije lako definisati, nije lako odrediti šta će ta veštačka inteligencija dalje uraditi. I to jeste nekako tema moje knjige, prolazim sve te neke ideje, šta dalje? Šta dalje? Kada dođemo do toga? Mislim, neki savršeni svet bi bio da... Elon Musk misli da je ideja da se mi stopimo sa veštačkom, zato pravi Neuralink, da mi uđemo u taj njihov sistem, jer kaže, ako ne uđemo, jednostavno bit ćemo ostavljeni van, a ako ostanemo van sistema, može se desiti da taj sistem kaže, više nam ova bića nisu potrebna, kao i mravina, pa nam stave neku tu straku i mi svi. Tako da je tema u svakom slučaju interesantna. Sad malo da se vratimo na ovaj ekonomski moment, pa samo da vidimo hoće li... Ovo je isto interesantno, uvijek je diskusija, ako se vratimo na one fobije o tehnologiji, koju tehnologiju volimo, koju tehnologiju ne volimo, jasno je da će GPT obožao. Samo 5 dana je trebalo do milion korisnika. Ako pogledate Twitter, znači Twitter je bilo potrebno koliko šta pišta, 2 godine, tako. Znači 2 godine da dođe do milion korisnika. Znači, ljudi, ovo je tehnologija koju mi kao ljudi najviše hoćemo, od sve tehnologije koja je ikada nama bila ponuđena. Tako da te priče, meni uvijek komično, moja žena je tipična to kao, imamo dva sina, to telefoni su katastrofa i onda ja svaki put kad je vidim ona ovako. Vidi, ja obožavam ovaj telefon je meni mnogo učinio, znači ne moram da budem na mnogim mestima, mogu mnogo stvari da obavim na tome, ali isto tako gledam da bude disciplinovan, da ne upadam u te rupe. A ljudi, najveći kritičari su obično oni koji najviše koriste sve to. Ja imam jednog prijatelja, mislim, moje godište je 72. I on nema mobilni telefon, nema nikad ga nimao. I sada mene ovaj stariji se kaže, tata, kako se vi nađete, kako se nađete ti, Vladislav Parko, znaš kako se nađete? A on isto ima sekretaricu iz 80. neke, bukvalno, isti taj glas njegov sve, Vladislav Jeftić, ostaviš poruku, i onda ti se on javi za 3-4 dana, nekad posle 3 nedelje ti se čuje. I kaže, brate, zvao se, rekao, jesam. I sad u ovom brzom svetu to je,
Pa rekao, kako? Pa rekao, ništa, ja mu kažem, ja ga pozovem na tu sekretaricu i kažem, obično tamo u Beogradu, kažem, naćemo se kod konja u 11, pa onda šta, pa ništa, mi dođemo tamo, onda on dođe u 1, mi ga čekamo tamo, vrti, pa rekao, tako je bilo, i kao, jao, a znaš šta, sad to je njemu, pa rekao, nije bilo, da ti kažem, nije bilo strašno. Isto smo živjeli, super je bilo, mislim, nismo imali nikakve drame i kad čekamo njega ludaka dva sata, šta da radimo, on ide ko usporen snimak. I, na primjer, to je jedini čovjek, izuzetno inteligentan ovaj čovjek, koji jednostavno, ali, znaš, on ne pada u vatru, ni on, ja toliko često sedim sa ljudima koji padaju u vatru oko mobilnih telefona. I sada, ja imam tu neku aplikaciju za sinove, zove se Family Link i ja njima dozvoljam 2,5 sata dnevno. Ve. I sad dolazi meni jedan tajkun. Znaš, 2,5 sata, mnogo je. Rekao, daj iPhone, ja pogledam. Prosek, pazi, prosek za nedelju dana posle, 10,5 sati, rekao je ovako. Nemoguće. Kaže, ne mogu. A čovjek stalno drnda, mi igramo golfom, to je stvarno i na golfu treba budeš budala da budeš na livadi i da zveraš. Ovo, on stalno, ne? I najsmešnije što mator čovjek i ovo radi. Ja joj pitam, Sale, šta? Nešto imam, što lažeš čovječ, TikTok vrtiš, šta je ovo? Razumijem, vrti TikTok oko ludak i onda, de, i on nemoguće. I on ode sutra u firmu, zove me firma, on je otišao kod onog njegovog IT-a da mu to proveri, pazi. Čovječ, stalno si na telefonu. I onda, meni isto tako, to je mnogo, ali evo šta je nama. Oni obave sve svoje, imaju školu, imaju sport, imaju 2,5, ja im kažem, to vam je za četovanje, to vam je za ljubovanje, to vam je za sve. I oni to neverovatno. A šta je nama, to je meni interesantno, to je nama postala valuta sada. Između mene i njih. On to, ja rekao, ovi stari ne traži pare, neko ne zna šta radi, 13, ali rekao, pare ne traži. Ali stalno, a šta ja, na primjer, uradim, on, vidim, igruje šah, na primjer. Ja vidim, igruje šah pola sata i ja mu dam još sat vremena. I onda imaš te neke stvari, znači meni taj telefon nikakva drama nije, ja volim, ja jesam uvijek bio tehnološki orijentisan, volim tehnologiju, onu koju ne volim, nju nemam. Jednostavno. Tebe, na primjer, meni tebe ne treba, ja ne gledam televiziju, ne gledam te kanale, to me ništa ne zanima. I onda ljudi, ali ljudi uvek imaju te tehnofobije o kojima, ali ti najveći nekako kritičari su najveći konzumenti toga. Kopao sam te članke pre, baš o tim kritikama, pa u New York Times ti je bio pljuvo tehnologiju novu, kao oni su kao jaki progresivni, oni su ovakvi, oni su onakvi, oni su pljuvali svaku tehnologiju koja je naišla, pa su čak pljuvali ovoga Elona Muska i električne automobile, bajde. Oni su bili najveći neprijatelji njegovog. Da, strašno. Tako da, što se tiče toga, mislim, ja volim da pogledam podatke, ovaj graf ti sve govori koliko mi nećemo veštačku inteligenciju, to je koliko očajno želimo tu veštačku inteligenciju, manje više.